Na obroncima Ovčar planine upoznali smo Sanju i Marka, koji žive u skladnom braku, odgajaju svoju čerku i maštaju o zdravom seoskom životu. Rekao sam, ja se samo ženim ako mi mlada pokuca na vrata. I desilo se to. Tim serijala pomoći će i ovoj porodici da stekne svoj dom i započne porodični posao. Povrće da imamo naše, da znamo u suštini šta jedemo. Novi početak. Večeras u 21 na Prvom.